Evo ovdje, znaš kako smo kod djeca govorili kad smo stigli zbog sira, salame i vojne galame. Ovo ti je najbolji primjer. Ovdje sam ja nekad kupovao neke salame Gavrilović koji to blizu moje kuće. Evo ovdje kod dve kineski isto kupujem neko voće. Ne valja ništa, rekao sam je ovo sve srušiti. Đubretarka kineska. A ovo ti je tu, pogledaj, Moskva, Varšava, Kijev. Nemoj mi bolan te priče. Kaki sada, vi moju salamu, ja tvoju. Sve pukne zbog sira i salame. Evo vidiš, tako i ovo ovdje puklo, jer jebi ga dođu ljudi. Šta bolan to ti prodaješ? Je li to Kijev ili Moskva? Dobro, Varšavu ćemo staviti malo po strani. I tako da ti je to tu riklo. A imao si isto neke, vratim se odmah, ima i naši milion ti priča. Kad sam jednom ušao u radnju, ispred mene neki frajer, ne znam ga, jebi ga, kupuje neku čokoladu, vidio sam, ne znam je li s proizvodnje Srbija, Vojvodina, nije bitno, ja iza njega uzeo isto čokoladu za kuhanje krašovu. I on stoji na kasi i onako, znaš kako me je pogledao, kako ti to bolan čokoladu kupuješ. Ja sam onako u sebi nasmio, vidim frajera, šta mu je, a pozdravimo se sada, dobri smo i tako, ali preko te čokolade smo se možda mogli i potući, ali dobro, šta ćeš, nema veze. Kad me je pogledao, ne možeš uvijek svakome reći što me to ti gledaš, što kupujem ja, ili što kuham, ili što kupujem drugu čokoladu. I dobro, i tako toga ima. Evo ti jedan primjer kako se ta vojna galama prenosi svuda i na Moskvu, Varšav i na Kijev. I šta ćeš, tako ti je to. Ljudima su glave prazne uglavnom. Eto, ko što je sad i ova radnja prazna. Vidimo Sale, to do kuću Sale. Aj, čao Sale.